O, z guz brand. Pozdrav za Brandonove fanove. Kariću. Čuti to, začitaš na radio. Sve. To pozdravi Brandonu, Oros Brandon. Napravite fan stranicu. Topička istina. Alo, alo, alo. To. Ne mogu će da se... Šta piše? Moguće. Šta piše? Ti si me... Alo, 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 bre! Alo, za Grazdenu, paži, ti si meni ostavio, samo usmerio. Aj, mislila, romantično me. Dođi, ožiš! Pa dođi! Napravite stranicu! Karić, Scott i Scott. Sve ti ispalo. Brandon, ideš u WC. Sve ti ispalo. Kome? Vidiš što si uradio? Da, ja! Zato što ja ne mogu samo da verujem, ajde, okej, grešila sam, stvarno, napravila sam. Niko meni bre ne pravda, ja sam bre u radicu zdala da ovo žije. Napravila sam katastrofa. To, evo, to mi ćem ti ja rekao onaj dan. Ne trebaš uopšte da pominje ženu, jer si ti saočao si po tom. Ali Stefan, on je meni pričao, sve to puniti sa svog oca. Ne, okej, ja ti nisam rekao da nije, niti sam rekao da si lažao. Nijedan trenutak. Samo što... Mene sad pravi da ja izmišljam radim za rijalit. Nije tako, majke mi moje. A ti znaš da je on tebe branio ovde, to ne možda osporiš nikad. I da je napravio saranje zbog tebe i ovo sve ostalo. Sad si ti... Ti si njemu zamerila što je on sa Jelenom ili ne znam s kim je bio. On je meni zamerao tebe, zamerao mi sve muškarce, ja sam ljubomorna. A ti si se sad udružila sa svima protiv njega. Nisam. Sa svima tim ljudima... Da, kako nisam? Nisam se udružila. Pa ne mislim udružila, ali ste... Pa da, tebra, ali isto je... Ona je napravila sad istu grešku i možda čak i gore. Rekli, treba se gustaviš, kaže, tako, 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 zaljubila se se, jebi ga. Rekla sam. I ćao! Ali ona nema ništa s tim. Dobro, ona je to rekla, a što će ona što joj ga napadaju svi? Ne mora digu da čepi usta. Da, ali ona se sad tu snima, isto s njima, brate. Da, ne znaš. Ružno, pa ružno, ja kažem. Zato što mene to boli, jer me je lagao. Razumeš me? To je već druga priča. Ne bi ja nikad, nisam ja budala da ja nekog jurim, bre. Da li me razumeš, nisam u tom fazonu. Dobro, jebi ga, bilo vam je lepo, družili se sa ono, normalno je da prorade emocije, normalno je sve, mislim. To smo svi mi videli, nismo ni budali. Rasporedi ove to, da se u frižider opapaju ti se već. Ajde, hoćemo, joj, čekaj. Znači, otisti frižider malo i nađi mesto za sve torte. Inače, će se propadne sve u pičku materiju.